Mi imamo vinariju od 2015. godine, to je u stvari mala porodična vinarija u okviru poljoprivrednog gazdinstva. Mi nemamo plantaže vinograda, već plantaže kupina i krenuli smo sa nekom tom voćarskom proizvodnjom, proširivali zasade, međutim zbog loše otkupne cene odlučili smo se da pravimo neke proizvode od kupina. Tako smo čuli za kupinovo vino koje je izuzetno bogato vitaminima, ima antioksidativno i antikancerogeno dejstvo, izuzetno dobre za ljude koji su malokrvni, za leči leukemiju i razne druge bolesti, izuzetno znači pospešuje krvnu sliku. Ja kao sportista koji sam bio šesti na državnom prvenstvu na 10.000 metara i kao jedan polumaratonac sa zapaženim rezultatima, kupinovo vino mi je izuzetno doprinulo u samoj fizičkoj kondiciji i samom zdravlju, tako da smo rešili da ponudimo i ljudima, pre svega od nas poručuju trudnice i nažalost, eto, ljudi ga ne piju, da kažem, iz neke navike, već kad imaju problema sa zdravljem, što je, da kažem, loše i mislim da inače svaka porodica treba da ima u kući bar litar kupinovog vina za eto održavanje krvne slike i za što bolje zdravlje. Da, imali radne snage, recimo za kupina ipak je zahtevna isto koliko i vinograd. Jeste, izuzetno je zahtevna i dosta posla ima tokom cele godine, od prskanja, rezidbe, friziranja, kopanja i svega, i definitivno da je i kod nas se javio problem sa radnom snagom. U našem selu ima, da kažem, više proizvođača koji imaju ozbiljne površine i bukvalno je potražnja za radnom snagom velika, a znamo da je sve manje ljudi u poljoprivredi, da sve više i mlađih, da kažem, beže iz sela i neće da se opredele za tu proizvodnju. A posljednjih 3-4 godine i otkupna cena je bila loša, tako da je bilo problema i sa radnom snagom i sa plaćanjem i sa svim. Poslednje godine i prošle godine smo imali neko povećanje cene i kupina, tako da eto, vidimo, da kažem, neku možda povoljniju sliku za neki naredni period. Od dobro grožđa biva i dobro vino, a kad su i stručnjaci umešani u to, onda je stvarno super vino, recimo iz vinarije Miletić. Jeste, struka je jako bitna. Da bismo dobili jedan vrhunski proizvod, jako je bitno, da kažem, jako je bitna nauka. Videli smo vas u svojstvu člana žirija, odnosno predsednika žirija, vi ste ocenjivali tuđa vina. Danas iznosite svoje ovo. Jeste, danas eto, dajemo mogućnost publici da ocene naša vina i da probaju ovako jednu malo širu paletu vina. Kojeg je kapaciteta vinarija, Mili? 100.000 litara, a godišnja proizvodnja nam je od 30 do 50.000 litara. Sopstveni vinograd ili otkup? Sve su sopstveni vinogradi, imamo 12 hektara vinograda i negde je Levač jedno izuzetno vinogradarsko, vinarsko područje i to je sve nas i motivisalo da napravimo jedan ovakav sajam vina kakav inače zaslužuje Levač. Da, znam da vinarija ide i na druge sajmove, ne samo ovde na ovom sajmu, na Vinofestu. Da, mi inače posećamo sve sajmove po celoj Srbiji, ali smo želeli da jedan ozbiljan sajam napravimo i ovde kod nas. Niste možda izlagali sad na Novosadskom? Ne, nismo na Novosadskom, bili smo pre toga u Kragujevcu, koji je jedan isto izuzetan vinski događaj, često posećujemo u Beogradu razne sajmove i naravno cela ova naša centralna Srbija. Znamo da obično je problem radna snaga, vinograd je zahtevan za obradu i da se dobije lepo grožđe. Pa jeste, naročito što mi imamo 12 hektara vinograda, što nije ni malo mala površina, ali imamo dobru mehanizaciju i neke naše radnike koji su nam stalni i odgovorni, tako da sve to lepo funkcioniše. Nekako sada je aktuelna tamjanika, ima li tamjanika? Jeste, imamo tamjanike i zaista se ova levačka tamjanika, da kažem, izdvojila u odnosu na ostale tamjanike. Nama je danas tamjanika najprodavanije naše vino, tako da smo vrlo zadovoljni koji smo kvalitet postigli. Ja sam Jefte Bekčić, rukovodilac sektora nabavke i prodaje vina. Inače, firma se bavi proizvodnjom loznog kalema, vinograd kao vinograd je podignut za proizvodnju pelcera. Kad je stigao vinograd na rod, onda smo pokrenuli proizvodnju našeg vina. Proizvodnja loznog kalema i kalemljenje još datira još 1892. godine. Zato naša vina i nose oznaku 1892. godine. Tad je
Kralj poslao 4 agronoma u Francusku da se obuče za proizvodnju kalemljenja i da podignu proizvodnju kalemljenja u Srbiji i u Velikoj Drenovini. Inači, 80% naših proizvoda završava u inostranstvu. Rakija i destilat rakije 90% završava u inostranstvu. Mnogo malo smo prisutni na domaćem tržištu, ali s obzirom da sad ima dosta sajmova, tih vinskih balova, nadamo se da i na domaćem tržištu zauzmemo svoje mesto. Kapacitet vinarije je nekih 2 miliona litara vina, koje mi godišnje preradimo i proizvedemo, normalno i plasiramo. Vino uglavnom plasiramo na rusko tržište, kinesko tržište i američko tržište.